Sneg koji je padao proteklog vikenda na Sjeničko-Pešterskoj visoravni dostigao visinu 60 cm. Tamo su domaćinstva već 3 dana bez struje, a lokalna samouprava pomaže koliko može. Sneg koji je padao tokom vikenda na Sjeničko-Pešterskoj visoravni i dostigao visinu od 60 cm naneo je nevolje ovdašnjem stanovništvu. Iz lokalne samouprave pomažu. Neprekidno je padalo u mesnoj zajednici Bare, gdje je napravilo to veliko nevreme, napravilo je i izlomilo drveće preko puta, tako da su jutros angažovani i privatnici sa motornim testerama, te smo izvršili deblokadu puta. Ovaj put koji održava sekcije za puteve, on je najviše bio ugrožen. Ugrožena su i sva sela, ali krenuli smo sa mašinama da deblokiramo sva sela u mesnoj zajednici Bare. Putari iz Novog Pazara ulažu maksimalne napore da uklone snežne nanose, a zbog nastale situacije radilo se do kasno u noć. Jugov je sneg, veoma je teško, dosta ga napadalo i tako. Jeste deblokirali ovu mesnu zajednicu? Ili prohodno ovo? Prohodno. Najkritičnije u ovom trenutku je u pravcu zaseoka Blato. Tamo se nikako ne može. Nema šanse da može da se prođe bez mašine, jer je vođi popadala drveće po putu i snijeg je težak kao kamen. Znači nema šanse da mora da se prođe dok mašine ne dođe da očisti. Imate li struje? Nema ni struje već 3 dana. I ovdašnji poljoprivrednici muku muče. Na sebi svojstven način bore se da stoku namire sa senom. Nije ni lako, Bogo mi, gori se po snijegu. Ostanemo živi, decu da radimo, šta će, mora se. Marko, koliko imaš stoke? Ima 5-6 krava, neke junadi i tako, mora se živi, deca jedu, stara majka i ona, 85 godina. I tako. Treba reći da je mesna zajednica Bare jedna od najugroženijih u opštini Sjenica i Republici Srbiji.